Sura Abese, o kome govori? Povodom koga je objavljena Sura Abese? Ha? Abese o te odla. Namrštio se i okrenuo. Namrštio se ko na koga? Allahu poslanika alihi sallam. Na koga? Ko je bio on? Ime? Abdullah. Abdullah? Ibn Ummi Mektum. A po čemu je on poznat? Subhanallah, ko razmišlja, ta sura je Mekanska sura. Ta sura je Mekanska sura, a u Medini? Bio je muezin. 13 puta je mijenjao poslanika alihi sallam u namazu. 13 bitaka koje je poslanik alihi sallam vodio izvan Medine, svaki puta bi njega, Abdullaha ibn Mektuma, oporučio, postavio za imama. Bio je jedan od muezina. Nemojte zapaštati sve dok ne čujete ezan ibn Mektuma, jer on je slijep, pa mu se kaže, nastupilo je vrijeme, uči. Kako je preselio? U džihadu, u borbi. Ha. Na Kadisiji. Kada je ogroman bio broj neprijatelja naspram muslimana. Kaže, ja sam slijep, ja ne vidim šta je, ja neću pobjeći. A kaže, vi moguće da pobjegnete. Kaže, dajte meni barjak islama. Ja ne vidim šta je ispred mene. I još kaže, iskopajte mi rupu, da mi ne naumpadne slučajno. Iskopajte do pasa, da stanem i da držim. Dao od sebe. Bez obzira što su godine bile pozne, bez obzira što je bio u takvom stanju.